Stani, čuti sad, stani, moram da uvedem klip, da imam uvod, čuti. What's your name, my friend? What's your name? Voti kik, hoćeš da voti kikam, evo. Ćao svima, ja sam Dea i dan... Ma jedi govna, čuti! A de kako kucam ja ovdje? Čuti, pišem, pričam. Ćao svima, ja sam Dea i danas igramo LOL. Šta? Gdje sam? Ajde, pogodili ste šta sad. Ćao svima, ja sam Dea i danas igramo ovu igricu, znači ako ne znate šta se dešava u ovoj igrici, mislim ovo šta god daje, crtamo i pogađamo šta crtamo. Ne, te bro, što sam uradio. Šta je bro, ovo životin? Da, da. Se ovo jede, buba, je samo malo buba. Na leba je. Čekaj. Buba, buba. Nije buba. Jel ovako? Jes. Aaa, znam šta je. Čuti. Preko se čiti. Pogodili si? Zebo. Rešio si, ba to. Ja, mnogo smart contact imaš, znaš? E, zna, to sam ja teo, brate. Šta je ovo? To sam ja teo. Ovo, crveno. Šta je to? Reši, reši, reši. A zašto mora crveno da bude, izvini? Šta je to? Šta je to? Šta je to? Pa da vam naznačim šta crte. Dea, gledaj batu, mam te. Ajde, Tevrak, šta je ovo? Aj, a ko mi ne kaže, Tevrak? Imaš čovekovu glavu, telo, sve. A, dobro, dobro. Šta je ovo? O, Debra, jej, jej. To nije fair, brat, ne možda mu kažeš. Vidiš da je retardo. Lagaš, Debra, kurac, lagaš. Ups. Ja crtam, ja crtam, pasi ovo. Ne, kele. Opa. Pasi, ovo imaš dve vrste, razumeš? Imaš ovakvu vrstu, razumeš? E, mora stignem Kirill. Kako ti imaš 655? Alo? Ovo ima ovakva vrsta, razumeš? Ovo je profil, razumeš? Šta je pri to? Ovo je tako, onda ovako. I onda ovako, razumeš? Razumeš? Razumete šta je? Ne? A šta je to i kako šta ide, kako to ide? E, ali najbitnije od svega toga... I ovo, brate, ovako. E, ali imaš i drugu opciju, razumeš? Možda bude ovako? Bude ovako. Šta je to dupe? Evo ga, bam, bam, bam. Ovako. What the fuck? I onda ovako ima ovako, i ovako. What the fuck? Imaš dve vrste, razumeš? Zašto si naznačila dupe? Kurac, what the fuck, pa nema... Kakav sam ja? A kako ja ne razumem? Šta je ovo? Evo, prvi sam. Ovo isto? Fuck, brad. Jesi, jesi, kako nisi? Ne si se nego pogledaj. Šta je ovo? Bubi šarba. Ja sam isto pomislio, šta je ovo? Možda je mačka. Bubamara. Šta je ono što liči ovo? E, hvala što ste rekli. A marš u pičku materiju što sam rekla! Ne znam, pa ne znam te bro šta je ono. Šta je? Ne znam, to je fora. Ali šta je to? Pa šta pa temu imaš napisanu, šta je to? Pa da, ali to je fora što ja ne znam šta je. Pa reci nam! Ne smem, brati. A kao no, nisam dobro glavu nacrto ovde ovako ispušta vodu. Ne. Delfin! Pa ti ne znaš da je Delfin, jesi normalan? Bio sam pojene. Bio pojene. Pa niko nije pogodio, treba da sam pojene. Ova ih se vaša. Kako si ti, govno? A ne, nisam znao da ga je nacrto. Jao, te... Čuti, ja sam crtam. Jao! Još malo tebe. Jao, obožavam, razumeš. Ovo obožavam, da li se čujem, alo? Ali ipak ću se rati, ovo je jebi ga lakše. Ovo, pa je se dobro. Jao, šta ti je... Pa je se to ovako. Uvaj! Uvaj!
Troklir ni... A to je... Mislim, to je ovako, tačnije, razumeš? Samo što se ne vidi se, razumeš kad gledaš to zbog. I sad ne vidiš ovako. Evo, ima neke veze. Ovako. Dobro, ajde, kao zamišljamo, ajde, 19 sekundi, vaš neće niko pojiti, evo. I brzo, brzinski, ovako ovdje, unutra, sedi, razumeš, ne vidi se sada, tu sedište i tu sedi, neki, razumeš, ne. Ovako, bata, dobro, a ovdje imaš ovako nešto, neći. Na kome piše, Bravo! Buraz, imala si minut da natrtaš karete. Šta je ovo? A evo ga. Kako nije, what the fuck? Al šta je ta kocka, Buraz, to me zanima. Ko je zlovo? Ma kura to moj od kreveta, Buraz. Šta? Šta? Eto, šta je to, brate? Jeć mi mater, šta gleda? Ne, već. Svetac! Molim! Ja, čeki. Ajde ovo, evo. What the fuck, bato, šta je tu svetac? Čeki. Ne, ne, ovo je što tepoš. Ne mogu sad toliko da kažem. Pa kaži 15 sekundi jebem to glavu. E, blizu. Blizu. Evo, to je što mislim. Kako se kaže, vrate? Muo pič. Muvaljka. Muvalica. Zašto mušolovka? Mušolovka, jebote, kakav mušolovka, jesi normal? Palica je to, daj. Ma svakako čije peš. Marš. Ajde, ne. Evo, laj. Nemoj ti da to. Šta je ovo? Poluprečnik. Slepa ulica. Eto. Smrt. Stoljak. Stolica. Samrt. Samrt. Evo, bam, reši sine, reši ga bre, reši ga bre. Šta je bro? Koliko, brati. Šta je ovo? E, i dalje mi radi IQ. Znači nije mi opao. Šta je ovo? What the fuck, jel moguće? Već mi pogodili. Ali zato sam ja prvi tebe. A dobro, aj, bato, iz petog puta razumeš. Ja. A evo gdje je bilo smešno u kliku. Ja ne znam šta crtam ovdje. Ja ne znam, ja ne bi znao šta bi... Evo, ajde. Ajde, ovako. Ovako, razumeš? Ovako. Tako, razumeš? E, a ovo je ovako. 40 sekundi. Šta ti je to? Koliko još imam vremena? Pa nemo! Aaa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 a
Naprimjer? Kako ne mogu da napisem, pišem i u... Vidiš? A ovdje? Jebote, znači pišu mi vama u chatu, nisam mogao da otkucam. Logično, Teuru, stvar. A logično. Nije logično, ona je buraz, ono malo fijukla, opan drknula. Ma, bravo. Misliš, mi smo tebe, jer smo mi upali svi. Aha! Koliko? Ajmo dalje, ajmo. Marš! Marš! Što je ovo? Šta je ovo tebe? Ulaz... Šta je ovo tebe? Lej. Ugalj! Ugalj! Šta je na ovo, bado, šta je ovo? Ugalj! Jebote život! Može ovo je teško. Šta je ovo jebote? Šta je ovo?
Kraljevstvo. Kapije. Ograda. Zidine. Zmajevi. Zmaj. Vrata. Šta je ovo? Vratanca. Šta se to čuva, bura, šta je? Joj, poti. Prozori. V. Rešio! Da nisam rekla, ne bi znao. Ne bi znao, pičko jedna, ne bi znao. I to bi bilo to. Kao što smo mogli da prepostavimo, pobedila sam, mislim, ono, rešila sam ih sve. Priznajte, priznajte. Sam vas rešila. Ako vam se svidjelo crtanje i ove zajebancije, znači napišite mi u komentare da li hoćete da snimamo još ovoga ili ne. I mi se vidimo ponovo u sljedećem klipu. Ćao!